Podnošenje zahteva Prištine za članstvo u Savetu Evrope bezbednosni vrh Srbije ocenjuje kao nepoštovanje Vašingtonskog sporazuma. Prema obaveštenim podacima, podršku privremenim prištinskim vlastima u sticanju novih priznanja pružaju najmanje dve velike države. Beograd uzvraća na diplomatskom planu. Kao ministar spoljnih poslova danas sam predsjedniku Vučiću predao diplomatske note četiri države koje su povukle priznanje takozvanog Kosova, a Savet za nacionalnu bezbednost ovlastio je predsjednika Vučića da u trenutku kada to bude smatrao za potrebno i širu javnost obavesti o kojim državama je reč. Nazive država koje su povukle priznanje takozvanog Kosova ministar spoljnih poslova Srbije ne otkriva. U korist nastavka dijaloga takav gest vidi kao taktički. Ovim gestom želimo da damo šansu državama članicama Saveta Evrope da u junu mesecu ne pokrenu postupak prijema takozvanog Kosova u Savet Evrope. Time još jednom pokazujemo i našu spremnost da razgovaramo i našu spremnost da do rešenja dolazimo kroz dijalog, a nikako da to činimo unilateralno, odnosno jednostrano. Prijem Prištine kako prenosi Kosovo online neće biti tema sledeće sednice Komiteta ministara Saveta Evrope naredne nedelje. Dolazak u Beograd predsednika Evropskog saveta Šarla Mišela najavljen je za sledeći četvrtak.